Evo ga ljudi, danas ćemo raditi skidanje stikera ovoga sa sofe šajbi. Treba nam jedna spuzbičica i arf za staklo. E da krenimo, malo ćemo, tu vidiš kako to odmah, malo ćemo ga ulažiti. Evo ga vidite, malo. E, trebalo se sad malo, znaš, sačekat da ovlaži ova naljepnica i da tu, evite, to treba, evi, i kako sad da ga skinete? Evo, jednostavno. On pošto stoji godinu dana, ovo je brz video, evite, možete i od ozgora, evi, gledajte moj story, on ostanimo ova, kako se zove, znači od ozgora ne može, pokušat ćemo sa druge strane. Znači imaš jedan ćošak, drugi ćošak, evo, ovako. I sve morate gledat da ide kvalitetno. Evo vidite. Evo ga. Opet ćemo. Opet vidite. Znači. Evo ga. Evo ga. Šta radi majstor. Ovo bi trebalo ovako da se ostavi ova naljepnica. Da ostani, da oblaži. I lagano, znaš. Evo. Češ. Vaga. Evo gledaj. Gledajte ma story. Gledaj. Evo. Evo gledajte. Gledajte naravno što majster radi. Evo. Treba da se... Gledaj. Evo. Jesam skinuo stike. Pošto u vas neće, vidite, neće ići ovako, evo, neće ići baš ovako, evo, pogledaj da nije ostalo ništa, evo, ništa, ništa nije ostalo, moment, da ovdje ne pričate neke dibioze, evo, nije ništa ostalo, evo, nijedna mala mrca, evo, tako se stiker skida. E sad, pošto će ovaj stiker u vas biti, koji ovaj što je bio godin dana, on će zapeć. E zato treba da popršćete i ostavite. I da se ovako skine. Gotovi.